se mora polako. E, ovo je moj kraj, ovo je moje strelište. Da vam pokažem. Ono, grad u gradu, brate, imamo sve. Bukvalno ne treba ni da idemo u grad. Evo, imamo sve. Evo, imamo kuce. Ovo je crni, ono je čupko. Svi kažu ono, evo, gdje si, maturi? Hoće da se slikamo, ajmo. Ajmo, mazimo, mazimo, mazimo. Evo, ovo je čupko. Ajde, pogledamo malo cene. Wow, šta mi imamo ovdje? Njam, njam, njam. Ko će da dođe da jede, imamo i kladionice, imamo sve i svašta. Ovo je jedna od vrhunskih zgrada, znači može, brate, da se uživa, da se sedi, da kuliraš. Svi kažu ono kao, centar je najbolje. Dobro, okej, centar je najbolje, ali... Centar je pukao, brate, strela je najbolja. Ajde malo da čutim, brate, da gledate malo. Imamo sve, brate. Šta god hoćeš. Najviše imam poteka, gutanje lekiće. Šalim se, brate. Imamo... Da, da. Evo vamo, malo. Veliko naselje, samo neću moći da stignem sve da vam uslikam. Ovo je inače poznati kafić koji se zove Picasso. Nećemo deću da slikamo. Ovo je lepa zgrada. Da, da, tu je lepa zgrada, brate, tu će slikamo, naravno. Evo, ovamo je ulica jedna, brate. Opa. Malo je ono kao fora, brate, žurim. Pa malo... Teretanu. Da, imamo i teretanu, imamo sve, brate. E, mi ne treba, evo, prelazimo na crveno, šta nas briga, brate. Imamo mesare. Mi uopšte ne treba da idemo u grad. Kad neko kaže, aj idemo u grad, brate, kakav grad, brate, mi imamo sve ovdje, brate. Naselju, naselju, brate. Ne pocenjujemo, naravno, kažem. Ne pocenjujemo, naravno, to ovdje. Centar je pukao, brate. Evo, trafikica. Imamo čak i trafike koje rade 24 sata. Ovamo su... Da. Da, imamo ovamo neku zgradicu, ovamo tamo. Viš koliko je dugačak naš centar. Evo imamo kupce. Evo imamo i Kineze, brate. Doći kod Kineza da pazariš. Evo zgradica. Vrtić. Tamo su kladionice. Lubenice imamo. Imamo malo. Svega, evo imamo lubenice, imamo voće, povrće. Zdrava ishrana, bacite cigare. Je, imamo i kante. Je, dve zelene, jedna žuta i plava. Da. Evo, vamo nam je neka kao ambulanta. Ovo liče malo na zatvor, ali zabavište. Evo, ovo su naši stari, stari. Ovo je mini pijaca, brate. Ima svašta, telefona, čao. Naš poznati komšija. Rade. Eto, slikali smo radite kako radi telefone, brate. Mislim, prode telefone, u skračnici radi telefone, prode. Evo, otkup udžbenika. A imamo i besna automobila, ali dobro. Pekare. Da, imamo i pekare. Ma svašta imamo, vrati, imamo maksimum dis. Imamo, ako hoćeš da lakiraš nokte,
depilaciju da vrištiš. Da. Evo, kućna hemija. Da vidi. To je vama. Brate, imamo centar toliko da ću da umrem, brate. Koliko imam da obilazim. Već u Knez Mihajlove, brate. Naravno da ću snimim, brate. Nema šta, brate. Ima klopica, ima. Evo, ima. Evo naše komšinice. Opet radnje, imamo 100 radnje, brat. Znači u koji ćeš pre da odeš. Opet prodavnica, opet radnje. Da, a vidiš što je zelanilo, brat, imamo dosta zelanila. Evo da vam pokažemo neke cene, brate, da se informišete. Ovo je nekako... Strelište, znaš. Evo vam cene, što ćeš kupiti, kafu, dijamant. Evo da vidimo što ima s druge strane. Opet kafa, šećer, svašta pomalo. Ovo su naši budući košarkaši. Opet pekara. Ovo je pekara, brate, koja pravi vruć hleb, brate, kad staviš u kesu i stupice. Evo imamo i jelen. Imamo i jelen, brate. Ovdje imate sve kartice, sve što hoćete. Dobro, ovo je zatvoreno, ovo radi samo pre podne. Eno kuć. Tamo imamo za roštilj, za ovo ono meso neko. Pečenjara. Tamo nam je školica. Škola ima mnogo dosta kvadrata povezane sa zabavištem. Tako da... Malo snimamo, brate, da imamo uspomenu, znaš, nekad. Možda neko promeni ulicu, pa jednog dana ne prepoznamo. Evo, škola piće, idu deca na basket. Opa, ode kuća. Evo opet, zelena, plava i žuta. E sad, piše karton. A svi ubacuju... Šta stigne? Evo paradajz, kreški. Ovamo vam je škola. Voće, povrće. Da. Voće, povrće, sve živo, brate. Da, imamo i ruže. Vlas. Ruže. E, tamo, školica opet. Mnogo je velika škola, ne možeš da snimiš, bre, brate. Sad bi ja morao da prelazim preko mrzima, znaš. Koliko se vidi, vidi. Evo imamo i bas. Ostim malo kuću. Bas. Evo tamo, menjačnica i frizerski salon. Evo ga, autobus, brate, šestica sa strelištu, mada uvek se menja. Ajde, sad čekamo autobus, da vidimo kakav je autobus. Wow, brate, evropski je. Menjačnica. Da, menjačnica podeljena sa frizerskim salonom. Evo. Šta da nas snimim još? Evo su naši opasni automobili. Evo. Vidi se lepo škola. Tamo iza. Evo, ovo ti je zdrava hrana, brate. Tu ima sve zdravo. Evo snimim zgradicu malo. Ovdje je autobuska stanica. Opet voće povrće. Mi smo zdravi narod, brate. E, ovo je umetnički kafić, brate. Ovdje je mir, tišina. Lepo. Mirno, tiho. Imamo i tamo.
Da, imamo i tamo još, ali nećemo mi da idemo, mi će da se skrenemo. Ovo je inače mesna zajednica, Strelić, to ono. Evo, možete da merite pritisak, piše. Šta piše? Merenje pritiska se vrši četvrtkom. Brate, još mi se ne meri pritisak, majke mi. Ovo će preskoći. Ne, da snimim još ovamo, brate, nešto. Evo, bake, deke. Te tamo, dakle smo došli. Sve je zeleno kod nas, nema ništa, brate, da. Ovamo su još nas. To je jedno naselje koje je bukvalno veliko. Najveće naselje u Panču. Evo, ovamo je školica. E, ovo su mangupi. Dođi ovamo, brate, nemoj. E, kombari. Ovo je poznati, brate, znači gambaru, idu u teretanu, mangupi, razumeš, samo boksuju, brate. Dođi ovamo, e, okreni se malo na felsi, brate, staj. O, uhvatio sam te, brate. Na YouTube, brate. O, Sara. O, Sara. Evo kako se prelazi ulica, bez pešačkog prelaza, pa kad čovjek strada. Dobro, ovo su djeca, nećemo djeca da snimamo. Dobar, idu u školu, vraćaju se škole. Da sipam vodu u kafanu. Imam pitanje. Ajmo sami da pratimo. Evo da se lanjimo. Malo sam kao zbog svetka, otkud znam fokus. Vjerovatno menja boju, pa... Kako se vozi jugo sa otvorenim gepekom? Evo kako se vozi jugo sa otvorenim gepekom. Opa! I tako, to je to, laganica.